Dobro. Okej. Dobro vam još jedno tehnološko jutro, hvala vam što ste došli ovdje. Ja sam Ninoslav, mi smo Hip Space I drago nam je da podelimo još jedno s vama sjajne preduzetničke priče. Da vas podsjetim kakav je format, dakle imamo govornike od po 5 minuta sa svojim prezentacijama, tu ih štoperica šikanira sve vreme, 2 minuta je za pitanja, hajde da probamo da se držimo tog timelina. Ukoliko neko želi nešto da kaže pred svima, na kraju cele celog doručka, imamo shoutouts u 30 sekundi, viknite šta imate, prebacite pažu ljudima, možda se neki na došli taj pes. Pozvao bih sada Mariju Simjunović iz Arta Porter da podrži svoju prezentaciju. Znači, ovdje sad da vas niste play, ti samo vrti I štopericu pusti sama, eto, toliko slobode može. Dobro jutro svima. Dobrodošli. Ja sam ovdje najčešće napisala šta je Art Aporte. To su štampane slike, originalni umjetnički radovi I konsulting I opremanje prostora umjetničkim delima. Pokazat ću vam sada jedan klip, da vidite kako to izgleda. Ovo je inače naš best seller, gdje je Duška Parikovića. I ova je štampa ono koje se radi u Art Aporteu. Art Aporte postoji 3 godine, uskoro će proslaviti 3. rođendan 10. decembra, a ja ću vam danas govoriti o nečemu što mislim da je zanimljivije od toga da vam predstavljam proizvode I usluge, a to su top greške I top pozitivne stvari vezane za ovo moje iskustvo preduzetničko. Greška broj 1 je bilo partnersko udruživanje sa jednim mojim prijateljem I ta greška je bila velika zato što smo imali totalno različit nivo ambicije, angažovanja, očekivanja od celog projekta I druga stvar, imali smo totalno različite stilove u komunikaciji. Još jedna stvar koja mislim može da vam bude korisna ako rešite da se udružite s nekim, da razmišljate o tome koje vrstu kompetencije imate vi, a koja je ta neka druga osoba. Zato što smo mi u stvari imali vrlo slične kompetence, neke koje su nam važne za biznis I koje nismo imali, ni on ni ja, su nam onda nedostajale vremenom. U svakom slučaju ovo udruživanje se okončalo, tako da sam ja sama sad u ovoj celoj priči. Druga top greška, ja sam mislila da je publika I da su ljudi generalno kao ova beba sa slike, otvoreni I raspoloženi I da svi jedno čekaju da kupe umetnost I stave na svoj zid, da mogu da je zamisle kako ona izgleda I proporcije I sve druge stvari I da će samo da krenu da klikću I da na dugme kupujem I da će taj biznis da krene. Ne, ljudi generalno nemaju takav odnos ka umetnosti, mislim da se možda malo I plaše I da imaju neku vrstu straha poštovanja, da li je to dovoljno dobro, da li je kvalitetno, šta će reći komšinica I tako dalje. Znači u svakom slučaju klasična greška nepoznavanja I nedefinisanja dobro ciljne grupe. I zaključila bih što se tiče te teme sa tim da nisam dovoljno testirala tržište, odnosno ciljnu grupu pre lansiranja proizvoda, već to sam uradila tek kasnije, odnosno to sam shvatila tokom ove 3 godine. Treća greška je bila ta da sam se više bavila unapređenjem proizvoda I usluga nego prodajom. Što se prodaje tiče, to nisam stavila ovdje na slajd, kontaktirala sam I napravila sam dogovore sa mnogo prodavnica, concept store-ova, galerija, prodavnica namještaja itd. I nije bilo prodaje, mislim, bilo je jako, jako malo, a to je zbog toga što je ovaj proizvod zahteva određenu priču. Potrebno je ljudima da znaju, saznaju nešto malo o umetnicima, kako su ta dela nastala, tako da ako samo stoje na polici I još ako se zatrpaju nekim drugim predmetima I nikad se ne piše proširac, mogućnost I potencijal prodaje je jako, jako mali. A što se tiče usavršavanja dodatnih proizvoda I usluga, ja sam ovdje stavila samo neke od njih, pakovanje, poklon vouchera itd. To je imalo jako malo ili nimalo efekta. Tako da, eto, top greške broj 3.
da bi bila u pozitivnom tonu, imam više pozitivnih stvari nego grešaka, ali prva koju ću ovde pomenuti bi mogla da bude velika, velika, velika greška, a to je rad na sajtu, odnosno razvoj prodajnog sajta sa umetničkim radovima, sa štampanom umetnošću. Zašto je ipak ovo prešlo u pozitivnu stranu, to je da smo posle tri pokušaja i tri različita sajta sa različitim saradnicima i godinu dana uspela da dođem do varijante koja je bila dobra i koja je okej, i nisam odustala i nisam poludela. Tako da, mislim da je to nešto što svakako istakla kao i veliku grešku i veliku pozitivnu stvar. Pošto je ostalo još malo vremena, ubrzat ću. Artaport je dobio svoju offline kuću pre godinu dana, to je studio Stepenik na Novom Beogradu. Kreirala sam na osnovu svih znanja koje sam morala da steknem umeđu vremenu radionicu koja pomaže ljudima da naprave vizuale za online, za sajtove, društvene mreže koje će biti preciznije. I napravila sam svoju kolekciju na osnovu toga što sam zaključila šta ljudi zaista vole da kupe i vole da imaju, a to je nešto što je malo personalizovano u odnosu na savremenu umetnost kao takvu. I za kraj, nije nikada kasno promeniti smer i okej je tokom vremena promeniti i biznis model i ideju da bi ona proradila ili bolje radila. Tako da za kraj, za budućnost, ne za kraj, nego za početak i za budućnost, imam ideju da se mnogo više bavim konsultingom i opremanjem većih prostora umetničkim radovima, da li su oni iz ove ponude koje je sada na mom sajtu ili još šire. A druga stvar za budućnost je ideja o kreiranju sveobuhvatne online baze umetničkih dela i prodavnica, odnosno platforme koja bi posredovala i pomagala umetnicima da prodaju svoje dela. Eto, toliko, uspeli smo da uđemo u temu. Štampa se neko delo, pa može... Sada je jedno i drugo. Na početku je bilo štampano, odnosno ja sam otkupila autorska prava od umetnika i prodaje, znači, reprodukcije, odnosno štampane varijante njihovih radova u određenom broju. A sada imam u ponudi i originalne umetničke radove, tako da sam mogu da kupe i samo to jedan komad slike ili grafiku, tako. A ako imaju ono personalizovano što si rekla, kako se to stvaraju? Personalizovano, ja ću se vratiti na ovaj slajd sa ovom kolekcijom koju sam ja napravila, to je kad neko kupuje poklon za rođendan, to je rođendanska kolekcija, može da izabere broj godina i da napiše ličnu poruku i da izabere jednu od 15 varijanti i kombinacija boja. Tako da to jeste, znači imao više boja, žuta, roze, narandžasta, plava. Osim rođendanske, ne još nešto. Da, pa ova je najpersonalizovanija u tom smislu, da. Ostale nisu, na taj način. Htio sam pitao u vezi kanala prodaje, pošto ste rekli da mislite da je dovoljno da se postavi sajt i ljudi će klikati kupi, kupi, ali bez obzira, mislim, internet ima sajtova, tako da bitno je da se reklamirate da bi ljudi jednostavno videli vaš sajt i mogli da kupe proizvod koji se dopada. Pa tako je, da. Da li ste vremeno krenuli da se reklamirate negdje? Da, aktivno ste se reklamirali na Facebooku i mislim to je vezano sa Instagramom, tako da jesmo imali Facebook kampanje različite s popustima, promotivne itd. Imali smo i promotivne događaje u ovom prostoru koji sam pominjala u Stepeniku, koje su isto bile vezane za neke popuste itd. Kontaktirala sam i jednu blogerku koja je uradila par objava, pa je to isto dalo rezultate, tako da, da, određeno reklamiranje je bilo, može da bude i još, recimo Google Ads, to nismo radila
to mislim da bi moglo sad da bude u nekoj narednoj fazi, tako mislim da. Da li to još primjeti posao sad? Da, pa posljednjih godinu dana da. Prve dve godine sam imala posao 9 do 5, a pre tačno godinu dana sam prestala da radim u firmi, u korporaciji i posvetila se ovome. S tim što mislim da je ovaj projekat je meni poslužio da krenem da se bavim ovim drugim stvarima koje sam sada pomenula, radionicama i tako dalje, i konsultacijama, tako da, da. U stvaranju sadržaja na internetu i
stvaranjem sajtova i ostalo, tako da smo otprilike spojili sve naše veštine i znanja i napravili rane zani. Pardon, bukovo drvo, proizvodi se u Srbiji, to nam je bilo jako bitno, da se svaka sirovina tu ništa ne uvezeno iz Kine, nikakve plastike, jako nam je bilo da bude bitno da bude sigurno, pakovane su ovako plastike, pa platene plastike, platene torbice. E sad ovo što sam rekla, svaka ima svoje ime, svoju neku priču, zato je ono u opisu da imaju interesantnu priču, ovaj cveta, mi smo tako napravili kombinacije ovaj, ogrlice sa bojama i to nam se jako dopalo, u stvari njima dajemo neko ime, da ne bude sad to šarena ili ne znam duga, nego sad kao, dali smo neke stara srpska imena, to nam je bilo interesantno, ovo je cveta, nikad nije bilo u Parizu, voli da vozi bicikl, pravi bruskete sa gorgonzolom i bukvalno smo to osmišljavali, ceo profil tih ogrlica. Ovo je sad jedna ponuda, ima ih 19 komada. Jadranka je živjela 3 godine u Nemačkoj, živi na moru jer je Jadransko more, to je ova skroz desna ovdje gore. Volim baš srebrne minđuše i znači da suce na glave. Dobila sam certifikat, ono je bilo ovaj moj najveći tester. On je, poslala sam ogledac na testiranju u laboratoriju, imperativ da to bude zapravo testirano sigurno, što smo kasno saznali da naravno to nije situacija sa drugim proizvodom u Srbiji. Sigurne su za bebi, naravno testirane na kidanje, ručni rad, imamo još to je to, isteklo vreme određenja, hvala na pažnji. Dobili smo certifikat da smo ručni rad u Ministarstvu privrede, ovo je sad neki novi, novo pakovanje koje sad premijerno, ne znam, to je sad novo, niste videli, zaboravite. Sljedeći korak je sajt. Ja sam prvo smo pustile proizvod pa smo onda rekli pravit ćemo sajt. Da smo čekali da prvo pustimo sajt, bile bismo poslovni, verovatno. Vrlo je bitan taj target i vrlo je bitno to što smo prve. Poklon pakovanje, videli ste maloprodajni objekti, showroom, trenutno sređen kancelariju na zemljskom kejvu, što je moj posao vezan za kompjutere. I možda to u budućnosti bude neki showroom. Novi proizvod je opet imperativ na prirodnim sastojcima, drvetu i pamuku, nova tržišta, imamo i zainteresovanih iz ne znam, iz Australije, otprilike i Hrvatska, Amerika, i Novi Zeland, i ne znam, često šaljemo ogrlice u inostranstvo, u stvari domaći ljudi koji idu nose našim domaćim ljudima na poklon, jer kao, evo vidi kao jedan svetski proizvod kod nas proizveden. Iako sve ovo, ako možda deluje umršeno, u životu vašem delu je sve tako umršeno, sve nekako ima smisla, jer meni je sad Keva neka platforma na kojoj ja plasiram svoje proizvode, na kojoj promovišem svoj rad, opet blog je sve dovoljno do toga, tako da ako nekad imate utisak da ne vidite gde idete, nemojte brinuti, ono ispristavaj se što su jedno mogu, to sve ima smisla. Hvala vam pažnje. Vratila sam, ali može? Dobro, pa da, zanimljivo mi je ono, iza prethodu bilo, znači imate neku distribuciju, znači slanje, to kako rešavate kurirske službe, dodatne troškove, zapravo, danas imamo problem jer su nam rekli da je pošta u štrajku. Da, i danas je problem. Inače, nikad nije problem, ali danas jeste. Prodajemo preko Facebooka i Instagrama isto, šaljamo poštu Post Expressom, šaljamo u stranstvo isto poštom. Sad hoćemo za velike količine, postoji usluga koja se zove Post Export, koju svi jako hvale, tako da to nema sledeći korak koji ćemo, pošto smo prijavljeni, imamo firmu i možemo koristimo, uglavnom je pošta. Plaćamo tu žeći. Ivana se sve reče. Kako dugo trajete na ogrlicu? Mislim, koliko može djeti da plaće? Ona se pere, pere se plakim sa punom i mlakom vodom, tako da ono što sam ja, kažem, dajte sve od testiranja, mislim, ja ovo koristim, ja znači 3-4 godine, prilike samo pere kad se uprljaju ove neke svetlije boje. Drugarica je, da, ajde laboratorija, testirali smo pa sa našom djecom, pa bacaju, da reku, ne znam, sve smo radili sa djecom. E onda mi drugarica javlja da je njena ogrlica ostala na podu dok se beba igrala i da je zeka došao i da je krenuo da vidi kao ogrlicu i preživjela je. To je to. Znači ako je zeka... Ne, tako da ja kažem, ono, ne uništio otprilike, na naši korisnici, kažu da su jedne od izdržljivih, odnosno to da ne menjaju formu, pošto su imali iskustva sa drugim, da kažem, stranim proizvođačima. Uglavnom razlogom. Pa u principu da, to jeste izboljivo za obezboljivanje ove zubića, a bebe u prosjeku koriste to od trećeg meseca kad počnu da bivaju zainteresovani za svet oko njih.
do neke godine i po dana, s tim što moj od 2,5 godine premekinam od suda noći, kao okej, dala sam dete, dala sam sinu od 7 godina, kao što je počeo da gubi zube, rekao, ajde probaj, to ima efekta, ne, nije mu se dopalo. To nam je bilo to, kad počneš da radiš nekako, imaš uce, pa sve je nekako skupo, pa sve je nekako stiljivo, jao, pa nisam, ne, posle nekog vremena, sa svim troškovima, sa svim tvojim trudom i radom uloženim, potpuno komforno možeš da staneš za neke cene, i meni recimo jako, jako bitno bilo da ne uđem u taj ovaj, popust mod, ne ono popust, to je to, naša cena je 2000, mi smo najskuplji u tržištu, pošto su se nakon nas pojavili kopije, da kažem, mislim, slične, najskuplji smo, ali najviše prodajemo, zato što imamo, da kažem, priču. Da. Pa treba postaviti kakve stvari. Zapravo smo željeli baš da budemo to. Ceo paket toga, znači ne kupuje neko samo proizvod, nego kupuje celu priču i ceo taj community koji se stvara oko nas. A da li vam se isplati, obzirom da je domišljiva? Ko je? Znači, jedno što kupuju razne modele. Za nove priče, nove edice. Jedna mama kupila 3 ogrlice, jedna je za nosivku, druga je da ide uz kolica, treća je da ide uz sedište za auto. Okej. Ako sam ja da kaže ne može. Tako da, jeste, mi smo mislili da je možda malo tržište kod nas, ali za sada nam pokazuje da nije, i pogotovo što sad početimo, već da se malo otvorimo kod novim tržištima. I to je to. Kažem, imamo fokus sad, poslujemo sa dobitkom, eto. Posle godine pa dana što je super, ja mislim. Prošlo smo postavljeno. Bravo. Kao sad zrađujemo. Zrađujemo sa hleba i mlijeko, prilike kao. Topim gorivo do ovde i kući. Ali polako, to je Inter, ja treba imati tu ideju. Od bloga ne, blog je čisto moje zadovoljstvo, Keva jeste postala komercijalnija i to je super zato što to radi puno stvari, mogu da biram klijenta, mogu da biram sa kime radim, mogu da biram koga ću promovisati, sad da li je to neko pisanje sadržaja za nekoga, da li je promocija nečega, razne su, da kažem, prilike sad to u ad Facebooka, Instagrama, sve se nekako naplaćuje dodatno, pa to imaš, ne znam, postoji Instagram. Jedino što meni izazov sad u stvari koje su te cene, ne postoji taj cena, svi prilike nekako odokativno to. Tako da to jeste još jedan vid mojih prihoda. Od bloga sam imala jako fine saradnje, u smislu da smo imali ono plaćeno letovanje. Jer sam ja u stvari pisala naše iskustvo sa tog mesta gde smo bili i sa klincima na koje smo svakako išli prethodne godine, na koje svake godine idemo. I kao ajde da izađemo jedni drugim u susret. Jedno ako svima preporučujem vas, oni su rekli strano, nam se jako dopada. Tako da to je to recimo jedna pozitivna stvar. Da, ogledajte. Da, kako iz kaputa. Zvolite. Super je, to stvari najviše volim da završim, kao da je to stvari, to je super poklon koji dobije i mama. Jer kad postanemo mame, sve se nekako svodi na bebu. Sve dobije beba, sve štantlice, zekice, ovo je nešto što ostane i mami, što nekako to kao, nekako dajemo utisak i da je ona bitna, kao nije samo beba. I to je onaj moment kao, šta, to je jedina ogrlica koja miriše na mamu. Nije, svaka ogrlica miriše na mamu, ali dobro zvuči. Još uvek nemam nijednu
uspešnu preduzetničku priču. Imam, to jest bio sam uključen u neke dve IT kompanije koje su poprilično dobro poslovale, odnosno posluju još uvek. 100-150 ljudi tamo zaposlenih. Ovo je odvojen projekat za koji ću, nadam se, moći da kažem da je samo moj i da je, će, da je uspešna preduzetnička priča. Serbian Tech, ideja je, posjećivali smo vremenom dosta međunarodnih konferencija velikih. Primijetio sam da nema puno domaćih kompanija koji izlažu. Da li je problem bio, ne znam, budžet, odnosno konferencije su skupe za posjećivanje ili ljudi nisu znali da iskoriste u potpunosti pun potencijal konferencije. Tako da sam odlučio da pokrenem Serbian Tech koji bi trebao da... koji bi trebao da snizi troškove izlaganja, tako što ćemo imati deljeni štand na svim većim međunarodnim konferencijama, tako da će praktično 5, 6 ili 10 kompanija podeliti troškove izlaganja. Da još imamo pomoć, da imamo i sistematičnu primjenu i organizaciju zajedničkog nastupa klastera, sastavljenog od kompanija koje imaju komplementarne usluge, tako da kompanije se praktično neće, kompanije koje izlažu na našem štandu, neće se takmičiti međusobno, jer će njihove usluge biti komplementarne. Što to znači, ukoliko jedna kompanija radi PHP programiranje, druga će raditi mobile development, treća će biti design agencija, jedna će biti možda neki startup, tako da neće biti tu neke konkurentnosti među kompanijama. Zatim ćemo imati sistematičan pregled učesnika, odnosno radit ćemo screening svih posjetilaca određene konferencije, moći ćemo da, da kompanijama damo relevantne posjetioce koji će moći da kontaktiraju sa svojim proizvodom ili uslugom koju imate na i neka konkurentnost i sinergija, to sam već objasnio, to je prilike, da, sinergija. Kompanije će moći da se udružuju, pošto nisu konkurentne, tako da će moći da preuzimaju veće projekte u smislu ako veći klijent traži i mobilnu aplikaciju, i web aplikaciju, i dizajn, tri kompanije će moći da se udruže svaka iz svog i svog domena i da napravi najbolje moguće rešenje. Još neke dodatne usluge koje ćemo imati, to je edukacija, odnosno informisanje članica klastera, kako da nastupe na konferenciji, kako da pričaju sa ljudima koje su kako da pričaju projekat, u suštini ukoliko je startup, zatim priprema promo materijala. Možemo mi kontaktirati, inicijalno kontaktiranje relevantnih posjetilaca, da, tako da ukoliko smo mi, kada kontaktiramo, kada napravimo screening svih posjetilaca, mi možemo kontaktirati posjetioci umjesto te kompanije, ukoliko kompanija nema odsek koji bi se bavio time i rezervacija hotela, prevoza, smeštaj u blizini konferencije. To bi bilo to. Šta trenutno čime se bavimo, pokušavamo da kontaktiramo državne institucije kako bi dobili investicije i po mogućstvu omogućili startupima da izlažu potpuno besplatno. Za firme koje već rade, mislim da to nije potrebno jer već generišu neke prihode i to je to, pravimo bazu domaćih IT kompanija i startupa.
ali me zanima, ok, znači, šta vi tačno radite? Znači, vi ste onda praktično ono, aranžer putovanja, znači, ste preuzmite svu komunikaciju, odrežite tamo imamo neko ono, Srbija Village na konferenciji, i kako biramo konferencije, da. Da, pa to, da, kad sam krenuo onako delovalo jednostavno, međutim to se poprilično iskomplikovalo. Otprilike mi bismo ponudili, mi sad radimo screening svih IT kompanija i startupa u Srbiji i pokušavamo da ih povežemo sa relevantnim događajima u, u svetu, tako da ćemo ih kontaktirati, hej, vi radite dizajn, da li ste zainteresovani da izlažete na toj dizajn konferenciji gdje se okupljaju samo dizajneri ili, za, ili na toj konferenciji za startupe gdje se okuplja veliki broj investicijalnih fondova ili Angela ili već visi. Da, ukoliko za određenu konferenciju uspemo da skupimo 7, 8, 10 ili koliko već zainteresovani za izlaganje, onda bismo organizovali tu konferenciju. Znači, ti vas pomoći, na konferencije, suština svih konferencije su ono predavanje. Dakle, da li dobro planirate i u tom domenu da pomažete zainteresovanima ili ne, pošto je cela procedura prijavljivanja na konferencije, radova, komunikacija sa, to je za, mislim, nije dosta kompleksno, dakle, da li i taj deo bi preuzeli, jer najbolji je efekt je ako nešto izložiš, ako nešto pričaš na konferenciji, ne samo ako imaš štand. Da, i da. Samo štand bez nekoga ko će nešto da predstavi, pa da zbog toga ljudi dođu na štand je manji efekt. Jeste, zato i radimo taj screening, screening kompanije posjetilaca, gdje ćemo mi moći da ih kontaktiramo i da kažemo, hej, znam da si ti zainteresovan za nebitno mobilne aplikacije, naša firma radi mobilne aplikacije ili ima mobilnu aplikaciju koja bi ti bila interesantna i slično. A što se tiče predavanja, mislim da samo neke startup konferencije imaju mogućnost tog pitcha, odnosno predstavljanja projekta pred investitorima ili pred novinarima, dok druge veće konferencije nemaju jednostavno. Da ćete naći nekoga koji će nešto izložiti kako bi privukao ljude na štand? Pa da, u suštini ljudi na štandu će izlagati svoj proizvod. To je na štandu, ali da. Od, mislim, ja kad odim na konferenciji, da. Ja pre svega pratim predavanje. I ako na predavanje neko spomene nešto što je vrlo interesantno, onda ću da ga potražim štand ili potražit ću tamo da vidim šta se još bavi. Ako ne čuje ništa na predavanjima, kada što nam ima hiljadu ko će sad sedeti. Nisu interesanti. Da. Nisam razumio, da li ćemo se mi baviti organizacijom da, na primjer, vi kao i naš izlagač predajete... Pa to, dakle, da uvežete u stvari da bi bilo neke prave koriste posle te konferencije. Jer ako samo imamo štand i delimo neki prvo materijal, to je manji efekat nego ako neko ima neki rad na konferenciji koji ukazuje na neke aspekte koji se ta posle može zainteresovati da dođu. Dakle, to su dve različite nivoa. Jasno. Da, mi samim tim screeningom posjetilaca i inicijalnim kontaktiranjem. Dakle, ja sad, na primjer, da sam pričao sa organizatorom meetupa i dali su mi vaše mail adrese, ja bih vas inicijalno kontaktirao i rekao, ja ću pričati o tome i tome, poslao vam par mailova, uputio vas šta i kako, tako da znate, ukoliko vam je to interesantno, doći ćete da me slušate. Odnosno, tako i na štandu, znači mi ćemo kontaktirati sve posjetioce sajma, poslati im našu ponudu, odnosno naše izlagače, čime se bave, koje proizvode ili usluge nude, i samim tim pokušati da privučemo posjetioca ukoliko je nekom interesantno da radi razvoj mobilnih aplikacija ili da čuje o nekoj mobilnoj aplikaciji, on će sa tom namjerom i doći na naš štand. A što se tiče predavanja, to je još dodatna komplikacija obzirom da organizatori rade inicijalno
i oni screening, odnosno oni ne žele da jednostavno puste bilo koga da tu predaje, tako da naravno koliko neko zainteresovan da predaje, ima stvarno super cool ideju ili proizvod, mi možemo da kontaktiramo organizatore da naprave da taj naš izlagač drži predavanje, ali ne možemo da garantujemo da će oni sigurno to odobriti. Dobro, postoji cijela ta procedura i treba pomoć tim predavačima, u smislu pa da svaka konferencija ima svoje specifične zahteve, pa prilagoditi i pomoći ljudima da prilagode svoje u tim zahtevima, da naći što adekvatni jamstvo, da prođe kroz nekomu prezentovanja, da bude tamo to podvaljeno i tako da snima cijela ta. Baš tako, to su poprilično opširne pripreme, ukoliko je, pogotovo ako je velika konferencija, to je baš ozbiljno. Ta usluga nije bila u startu, ali možda, što da ne. Ne zanimljamo, što da ne. Imamo posle u foajeru. Bravo. Mogu sad šampanski. Okej, sada